Ok, evo nas, da bismo završili, ali moramo da počnemo. Pa počinjemo i ja sam dugo razmišljao kojim putem da idem, kojim putem da pričam, jer imamo nekoliko tema. Ćukov konvertor, gubitke u konvertorima, koji su prekidački i kondukcioni, sinhrono ispravljanje i projektovanje magnetskih komponenata. Ove četiri teme nisu međusobno mnogo korelisane, ali sve one povezuju u gotov konvertor na kraju. Iz toga, pitanje koje se postavlja je... Da li sam ja uključio sat? Naravno nisam. Čekaj, da li sam ja uključio i snimanje, jer kad izgubim jedno, jeste sve u redu, 40 sekundi. Dakle, pitanje je kojim ćemo putem da idemo i put je smišljen. Dakle, odlučio sam da vam sada pričam projektovanje magnetskih komponenta. Dakle, ajde kažemo magnetski komponent. Dakle, predpenzioneri i mladi penzioneri uvek vole da diskutuju da li se kaže magnetne ili magnetske, ja neću da se bavim time, dakle odlučite kako hoćete, prihvatit ću svaku varijantu kako god kažete magnetic components. Dakle, one se dele na dve grupe. Jedno su kalemovi, što je druga tema, i drugo su transformatori, što je prva tema. Dakle, naša sadašnja tema su transformatori. U čemu se razlikuju kalemovi i transformatori? Kalemovi imaju energy storage, dakle, oni su energy storage elementi. Dakle, akumuliraju energiju. Transformatori imaju energy storage. Međutim, naš cilj nije to. Naš cilj je idealni transformator. Idealni transformator, a idealni transformator je rezistivan device i nema energy storage. Dakle, to nam je cilj. Dakle, kod transformatora ćemo gledati da nemamo nikakav, ako ikako moguće, energy storage, nažalost nije moguće, i da napravimo idealni transformator. E sad, kako ide projektovanje tih komponenata? Magnetske komponente ili magnetne komponente niko ne voli. Zašto? Zato što su teške za motanje, teške su mehanički, dakle imaju veliku masu i dobar broj ljudi ih ne razume. Pogotovo ih ne razume za potrebe energetske elektronike i ne rade u uslovima sinusoidalnih napona i struja, nego imaju nekakve drugačije talasne oblike napona i struja. Zato moramo sada kompletno da ih razumemo. I bojim se da je ovo jedina prilika gde ćete to imati šanse da detaljno uradite, pa ako vas zanimaju magnetske komponente, ajde da počnemo. Dakle, prva tema su transformatori. Dakle, obrnuli smo od onoga kako je bilo ranije, dakle, transformatori. Dakle, obrnuo sam u odnosu na listu, gde sam prvo naveo kalemove, a potom sam naveo transformatore. Vidjet ćete da u kalemove spada i transformator kod flyback konvertora, zato što je kod njega energy storage jako važan. Ali polako, doći ćemo na to. Dakle, transformatori. Transformatori. Primer. Znao sam da će biti teško. Ovo je jedan mrežni transformator. Nema nikakav air gap, nema nikakav vazdušni procep. I to je jedan od transformatora. Onda imate transformator koji izgleda ovako. Koji je high frequency transformer, koji ima primar i sekundar, koji su prilično visokonaponski razdvojeni i imate ovde ovu pregradu koja treba da obezbedi potrebnu izolaciju. Onda imate manje transformatore koji izgledaju ovako. Onda imate još manje transformatore koji izgledaju ovako. Imate takođe ovakve transformatore i to su profesionalno motani gotovi transformatori od jednog poznatog proizvođača. A imate i ovaj vodoinstalaterski based transformator. Zašto je vodoinstalaterski based? Zato što je improvizacija. Tako što sam, to sam ja pravio, tako što sam uzeo iz jednog ormana pred bacanje u đubre jezgro, kalemska tela sam ja napravio od pertinaksa, a onda je namotana žica i izolovana je u nedostatku čega boljeg, to jest nije izolovana nego više zapakovana teflon trakom vodoinstalaterskom. A kad smo već bili kod vodoinstalaterskih u vodoinstalaterskoj prodavnici, ova šelna ovde, ili kako se već to zove, obujnica ili kako već, za stezanje jezgra, je posledica toga što je verovatno originalna šela bila bačena pre nego što sam ja uspeo da spasim jezgro, i onda je šelna za Baltic šolje klozetske stavljena ovde, malo je skraćena, i na taj način je pritegnuto jezgro. Dakle, ovaj transformator projektovan, napravljen, korišćen by me. Prema tome, hajde da pođemo od jednog takvog transformatora i da vidimo sve njegove
prepreke, sve prepreke koje su bile u nje, i sva ograničenja koje su postojala u njegovom projektovanju i realizaciji. Dakle, transformator. Šta je cilj? Cilj je ovako nešto. Ja ću da se ograničim na dva nabotaja i ovako ćemo da ih označimo. Ovo će biti primar, plus minus VP, ovdje će biti plus minus VS, napon sekundom, ovdje će biti NP, to je broj navojaka na primaru, čekajte, možda bi bio što da pišem to, actual numbers sa velikim slovom, dakle, neka tu bude N veliko P, a ovdje neka bude NS, broj navojaka na sekundaru, a to može da se napiše kao 1 prema N, pri čemu će to N biti definisano kao NS kroz NP, dakle, taj prenosni broj. I šta je naš cilj? Cilj je, imamo ovdje struju primara i primara, imam ovdje struju i sekundara, i moj cilj je da imam karakteristiku elementa koja kaže da je V sekundara jednako N puta V primara, i imam naponsku jednačinu, spadnu strujnu jednačinu, koja kaže da je NP puta IP, pa onda ide minus, zato što su na suprotnu stranu orijentisani, NS i S, jednako nuli, kako na suprotnu stranu. Suprotna strana se broj meri prema tački, dakle ovo ulazi u tačku, ovo izlazi iz tačke, znači jedno i drugo pokazuju na desno, nemojte baš da budete toliko površni. Odnosno, šta imamo? Imamo da je NS kroz NP prenosni odnos, dakle tako sam ga definisao, znači bit će da je IP jednako NS kroz NP i S, što je jednako N i S. I to su vam karakteristike koje opisuju idealni transformator. Dakle, VS će biti N, taj prenosni odnos puta VP, i imat ćemo da je IP jednako N i S. Ovo će nam biti potrebno i da ponovo prepišem da je N definisano kao broj navojaka na sekundaru kroz broj navojaka na primaru. E, ok, to nisam da vam spomenuo. Dakle, postoji nekoliko stvari imam da vam pomenem, pa onda zaboravim stav. Navojak, to se na engleskom kaže turn. A namotaj se na engleskom kaže winding. Dakle, turn ili navojak je jedan krug. Kad motate žicu, prođete jedan krug, to je jedan navojak. Namotaj je cela špulna na koju namotate sve što treba da namotate. Dakle, ovdje imate dva namotaja koji su bifilarno motani, što vi ne vidite. Dakle, namotaj je kada ih imate više navojaka. Dakle, sad smo definisali terminologiju i treba da vidimo kako fizički se pravi ovakva naprava. Dakle, sad treba da uradimo nespojivo, da spojimo osnove elektrotehnike i teorije električnih kola. Ajde vidimo kakav je to physical device koji to radi. Prvo, uočit ćemo jednu simplifikovanu formu feromagnetskog jezgra. To feromagnetsko jezgro je ono što sam ja spasio da ne bude bačeno iz ormana, što sam vam malo pre pokazao. I to naravno ne izgleda kako sam ja prikazao na slici. Zaboravio sam da donesem, mada možda negde imam. Dakle, zamislite da nema ovih namotaja. Čekajte, da li imam negde jezgra ovde. Obično sam imao za potrebe pokazivanja, a sad mi se baš ne spušta do podruma. Evo ga. Evo ga, parče jezgra. Dakle, ovo je jezgro koje sam vam pokazao za niske frekvencije i ono se sastoji iz hladno valjanih limova. Te hladno valjane limove izolujete međusobno lakom da ne biste imali značajne vrtložne struje što ste učili u osnovama elektrotehnike i onda možete da uzmete da raščukate čekićem i da razdvojite na laminate, dakle da razdvojite na pojedinačne limove od kojih je napravljeno jezgro i to izgleda ovako. Takve jezgre mogu da idu do vrlo velikih indukcija, o čemu će biti reči, recimo 1,5 ili 1,7 tesla, ali one imaju velike gubitke usled vrtložnih struja, ima prilično i usled histerezisa, i zbog toga su uglavnom za niske frekvencije, o čemu će također biti reči. Dakle, ovo što sam vam nacrtao sada, vam je simplifikovano dva puta ovako jezgro. Dakle, ovo su U jezgra, zamislite jedno gore, jedno dole, preklopljeno, i da smo to nacrtali ovako. Ok. To je to. To jezgro će imati nekakvu površinu poprečnog preseka, evo je ovdje površina poprečnog preseka, i to je površina poprečnog preseka feromagnetskog jezgra koju ćemo da zovemo AC, dakle area core. Dakle, AC je core area. Dakle, površina poprečnog preseka. Naravno, ja imam beleške za predavanja, i te beleške za predavanja sam
doneo i nalaze se ovde. Dakle, malo vas možda čudi što tih beleški za predavanje izgledaju ovako, međutim, njih ima ukupno 4 komada, jer sam ja 4 puta pisao te beleške i 4 puta sam ih uredno gubio. I onda sam svaki put došao do istih zaključaka i sve su formule na kraju iste, jedino što su svaki put označavanja drugačije. Dakle, evo sada usvajamo ovo area core i ovo će biti 5. izvlačenje. Ok. To je to. E sad, da vidimo kako se zapravo pravi napon VS od napona VP i kako se pravi struje INS. Ovako, prvo imamo jedan namotaj, e sad to će biti muka da se nacrta. Recimo ovako. Ovo i ne izgleda tako loše kako to obično zna da izgleda. Ovde će da ide tačkica. I ta tačkica će da označi početak motanja i tu će da piše NP. I ovde imam plus minus napon na primaru. Ovde će biti struja primara. E sad nek mi Bog na pomoći da nacrtamo sekundar, isto ovako. Sad ja to treba koliko god mogu da nacrtam kako treba. E sad ovako, ovde ovako, dobro. Samo da vidim, nema vesi. Ajde, nacrtamo mi to kako znamo da nacrtamo, pa onda ću da vidim kako ću da obeležim. Evo ga ovako, i ovde će da izaći. E sad ovako. Dakle, da budu namotani na istu stranu, ovaj na ovu stranu, da bi, dakle, ovde se flux okrene, onda da bi ovo išlo na ovu stranu, mislim, ali nisam 100% siguran, dakle, ovo možemo da proverimo posle, ali nisam da improvizujem sada, neka bude VS ovako, i onda će u tom slučaju struja sekundara izgledati ovako. Da je na istoj strani nacrtano jedno i drugo, i jedno i drugo bi bilo na isti način postavljeno, međutim, ovde sam, sad, da li ovo invertuje ili ne invertuje, ne znam, dakle, možemo da vidimo, čekaj, ovako, ovako, ovo pravi na ovu stranu, ovo pravi na ovu stranu, ajde neka ostane ovako. Nije mi značajno kako je mereno, posle ćemo, lako ćemo pokazati posle kako se radi faziranje transformatora i kako se ustanovljava gde je tačka. Dakle, to uz znak pitanja da li je tačka ovde. Ok. E sad, šta je naš cilj? Naš cilj je da vidimo odakle VP, odakle VS. Vi imate namotaj i imate drugi namotaj. Aha. I ovde piše NS, zaboravio sam da napišem da je tu NS broj navojka na sekundu. Ok. Gde smo sada? Treba da vidimo odakle VP, odakle VS. Oni su posledica Faradayevog zakona elektromagnetske indukcije. Ja ću da ga napišem bez minusa, zato što ću da pretpostavim neke neusaglašene referentne smerove. Nadam se da osnovci neće da se bune zbog toga, nije od nekog naročitog značaja. Dakle, ovo VP je jednako d lambda p po dt po Faradayu, po Faradayevom zakonu elektromagnetske indukcije. A to lambda p je jednako NP, broj navojaka na primjeru, puta flux u jezgru. Vodite računa da kroz ovo jezgro, ako nema nikakvog rasipanja, protiče nekakav magnetski flux phi. Okay. I on je isti po poprečnom preseku celog jezgra. Dakle, to će biti jednako D od NP puta phi, to je dakle lambda P, fluxni obuhvat, kako bi rekli energetičari, odnosno flux linkage, kako to kaže Bob Erikson, po DT, što je jednako NP dφ po dt. Ovo sam vam izvodio na kursu na predmetu analogna elektronika. Šta je sa naponom na sekundaru? Vs je jednako d lambda s po dt, što je jednako d od ns puta φ po dt, što je jednako ns dφ po dt. Ok, to je to. Dakle, to smo završili. Sljedeća stvar koju imamo da završimo jeste da vidimo a kakva to ograničenja pravi. Sjetite se kako vam izgleda BH kriva bilo kog ferromagnetskog materijala. Dakle, ovde neka bude B, ovde neka bude H, i ta kriva izgleda u nekom opštem slučaju, ovo je neki vrlo tvrdi ferromagnetik koji apsolutno ne želimo da imamo transformator ovako. Naravno, to niko ne želi, zato što ima previše histerezisa, a histerezis pravi gubitke usled histerezisa, i zato uzmete nešto što ima jako malo histerezisa i to sa malo histerezisa, neki magnetno mek materijal, bi izgledalo ovako. Ops, opet nije lepo nacrtano. Ovde neka bude zasićenje, onda ide nešto što neki smatraju da se može lepo aproksimirati arcos tangensom i evo, to je to. Ovo ovde će biti B zasićenja, BS, a ovde će biti minus BS,
minus B za sićenje. Ok, to je to. Dakle, ovo je prva približna forma. Prvi približni oblik. Međutim, taj približni oblik još kako tako i odgovara istini, ali on mi je mnogo složen za moj račun. Zato ću ja sad uzmem da kažem ovako, ja ću to da aproksimiram na sledeći način. Ovako, onda gde ću da ne zapravljam flomaster da izvučem, evo na primjer ovako, i onda ovde izvučem jednu pravu liniju, i evo recimo ta prava linija. Dakle, imate deo po deo linearan model. I u tom deo po deo linearnom modelu vašeg ferromagnetskog jezgra imate ono što nam je bitno za dalje tok naše priče, a to je BS. To vam je indukcija za sićenje. Dobro. To znači da B, ako ne želite da vam ide u zasićenje vaše jezgro, treba da bude između BS i plus BS. Kad uzmete ovu nejednakost, pomnožite s jednim pozitivnim brojem, a to je A, kako smo ga zvali, R je kor, AC, onda ćete da dobijete da je minus BS puta AC manje od, šta je B puta R je kor? Fluks u jezgru, što je manje od B puta AC. Ok, to je to. E sad, kakve veze to ima dalje sa nama? To ima veze s nama jer vi biste najradije da stavite jezgru koje je što je moguće manje, što je moguće lakše i što je moguće jeftinije. Dakle, da ima što je moguće manje materijala, nije. Ali to, nažalost, će imati problem. A zašto će imati problem? Zato što ne želite da vam jezgra ode u zasićenje. Jer kada jezgra ode u zasićenje, onda vam fi bude jednako B zasićenja puta R je kor, može plus ili minus da bude sasvim sve jedno, što je konstantno. Pa vam je onda lambda, bilo koje, na primjeru i na sekundaru, konstantno, pa vam je D lambda po dt jednako nuli, odnosno vaš transformator od ovog divnog modela sa ovom divnom karakteristikom elementa se pretvorio u ovo, plus minus vp i ovde plus minus vs. Dakle, pretvorio se u dva kratka spora. To je ono što ne želite nikako. Prema tome, vi morate da držite fluks u jezgru u ovim granicama kako se jezgru ne bi zasitio. E, sad nastaje problem. Mi treba nekako da povežemo fluks u jezgru koji nije parametar iz teorije električnih kola koja se bavi samo sa naponim i strujama, da ga povežemo sa naponim i strujama. Okay. Moram da stavim neko ograničenje. Dakle, moram da znam kakav mi je talasni oblik napona. E sad, šta ću da uradim? Ja ću da pretpostavim da sam napravio dobar transformator i da ovo približno važi. Ako je to tako, onda ću sada da pretpostavim da pravim mrežni transformator. Da znam da mi je napon sinusoidalnog oblika i onda će mi Vp biti jednako Vp maksimalno puta, recimo, neka bude sinus omega 0t, a onda će mi V na sekundaru biti V sekundarno maksimalno, m samo, nije maksimum, samo sekund, puta sinus omega 0t. Dakle, napisao sam omega 0t, da mi treba omega 0 ili neka bude samo omega. Kao što rekao, svaki put je različito označavanje, neka bude samo sa omega da smanjimo broj simbola koliko god može. Naravno, to VSM je jednako, evo, n puta VPM, n puta VPM, opet ja napisah unapred VPM, a nisam napisao n, znači n puta V primara maksimum, odnosno još će nam to biti potrebno, pošto su u pitanju sinusoide, Vpm je jednako V primara efektivno rms puta koren iz 2, V sekundara maksimalno je jednako V primara, pardon, ne primara, nego sekundara, sekundara efektivno rms puta koren iz 2. I što još važi? Važi da je V sekundara rms jednako v primara rms puta n. Dakle, i ta veza važi, i ova veza važi, i definisao sam vam amplitude preko efektivnih vrednosti. Ok. Šta radi s njima? Polako. Kaže ovako. Napon na primaru, vp, je jednako np, broj navojaka na primaru, puta dfi, dt. Celu stvar zapravo pravi napon na primaru, jer smo primar zakačili za nekakav neizmenični napon. Dakle, dφ po dt je v primara kroz np, što je jednako v primara maksimalno
kroz NP puta sinus omega t, tako piše, jeste sinus. Što je jednako VPRMS, koren iz 2, kroz broj navojaka na primaru, sinus omega t. Ok. Šta to znači da? To znači da je vaš fluks jednak. E, sad nastaje problem integracione konstante. Ta integracione konstante da ja napišem finola, a posle ću da filozofiram oko nje. I sad, što je integral sinusa? Integral sinusa će biti minus kosinus, ali moram još da podelim sa omega. Znači, bit će VPRMS korena iz 2 sa omega puta NP puta minus kosinus omega T. Zato sam se pitao ovde da li da stavim sinus ili kosinus, da li da imam taj minus ili nemam minus, međutim, vrlo kratko ćemo se baviti sa minus kosinusom. Ok, zašto ćemo se baviti? A, pardon. Ovde fali plus. Zašto fali plus? Zato što sam ja zaboravio da ga napišem. Šta je ovo fi nula? Pa to je integraciona konstanta. Setite se priče oko toga da je polazni fluks, da je srednja vrednost fluksa u jezgru kod push-pull transfer, kod push-pull konvertora, u jezgru transformatora kod push-pull konvertora jednaka nuli. Duga priča je dugo balansirana. Druga stvar je isto to kod full bridge konvertora. Treća stvar je isto to kod half-bridge konvertora gde je bilo najjednostavnije balansirano. Šta se događa ovde? Ako prikačite transformator na mrežu, jedino što će vam ubiti to fi nula su gubici. Dakle, to će da padne na nulu. Međutim, to zna da napravi, u zavisnosti od toga u kom trenutku se uključujete kratkotrajni odlazak jezgre u zasićenje, a tu su pogotovo osetljivi transformatori mrežni koji imaju malo rasipanje, koji imaju ljuta jezgra poput ovih. I onda njih kad uključite, oni znaju da vam izbace osigurač zbog tog prelaznog procesa gde fi nula postoji i gde imate ulazak kratkotrajni jezgre u zasićenje zato što fluks zbog te DC komponente preskoči onu granicu kada jezgro ide u zasićenje. Još ćemo doći na to. Ok. Dakle, ja ću sad da kažem da je fi nula jednako nula, odnosno da je fluks u jezgru jednak VPRMS korena iz 2 sa 2pi f np. Ok, to je to, to smo završali. I sad, ako povećavam broj navojaka na primaru, ja smanjujem fluks u jezgru. I ja preko broja navojaka primara smanjujem magnetsko opterećenje jezgra, smanjujem fluks u jezgru. Odatle će da izađe moj broj navojaka na primaru. Ok, hajde da vidimo šta je to. Dakle, koliko je fi maksimalno? Fi maksimalno je jednako B zasićenja, je li tako? B vas tako sam označio, puta area core. To znači da je BS puta area core, to je maksimalni fluks, veće od VPRMS korena iz 2 sa 2PFNP. Svi brojevi koje ovde vidite su pozitivni brojevi. Prema to nema što da mislim da li će mi se okrene znak ili neće da mi se okrene znak. I ja odatle dobijem da mi je NP, broj navojaka na primaru, veći od VPRMS korena iz 2 sa 2PF BS area core. Ok. Šta vidite ovde? Vidite da što više imate navojaka, to vam je manje jezgro potrebno. Uzmite dva put manje jezgro, dobit ćete dva puta više navojaka. To je to. Dakle, kad uzmete umjesto ovoga AC neki drugi koji je za jednu dva puta veći, onda ćete dobiti dva puta manji broj navojaka. To je alternativno tumačenje. Ok. Dakle, odakle ste dobili NP? Koliko je NS? NS, broj navojaka na sekundu, ćete da dobijete preko željenog prenosnog odnosa. Vodite računa da je ovo željena prenosna karakteristika, željena karakteristika elementa transformatora. Dakle, to NS će biti jednako N prenosni odnos puta NP. I nema šta tu da filozofiram. Dakle, na ovaj način sam dobio broj navojaka na primjeru. Naravno, dobio sam broj navojaka za primjeru, na primjeru za izabrano jezgro. Ima još jedan pitanje. Ovo BS, kako se ono određuje? Ja sam ga ovde odredio prilično šacometrijski. Dakle, a tu mi ide jezgro za sićenje, pa ću malo da se spustim. To BS zavisi od temperature, dakle BS zavisi od temperature, pogotovo kod ferita. Feriti su novi lako lomljivi materijali, čekajte, imam i ovde, verovatno
jednu količinu polomljenih ferita. Ovo, ne da imam, ne da imam različite. Ovdje stvarno nema šta se neće naći. Excuse me što nije sve pripremljeno, ali to tako izgleda. Dakle, da su ferite lomljivi materijali, možete da vidite po feritu koji je slomljen. Čekajte da ga opovoz, evite, ovo ovdje je slomljen zub koji je trebalo da izgleda, to je trebalo da izgleda potpuno simetrična struktura sa druge strane. Ovo mi je recimo jedno RM jezgro i to je bez, jeste, ne nije, ovo je sa vazdušnim procepom, ima 400 nanohendrija po navojku, dakle ovo je sa kalemskim telom jedno jezgro koje je RM ferit. Ovo mi je samo kalemsko telo, o čemu sam vam pričao, ono koje sam vam pokazao sam ja pravio. Ovo je već izliveno profesionalno. Ovo mi je jedan improvizovani transformator gde nismo imali adekvatnu šelnu pa smo ga zalepili izolir trakom. Služio je za neku probu. Ovo mi je recimo parče jednog RM jezgra. Dakle, šta je poenta ove priče? Poenta ove priče je da ovi feriti, ovi materijali koje sam vam pokazao poput ovoga, su lomljivi, ali ne, nisam vam pričao zbog toga što su lomljivi, nego kod njih indukcija zasićenja zavisi od temperature. I onda morate da vidite na kojoj najvišoj temperaturi očekujete da će to da radi, na primjer 80 stepeni ili 100 stepeni, i onda pogledate koliko je BS u tom slučaju. To je jedna stvar. Druga stvar je, od indukcije maksimalne zavise vaše gubici u jezgru. I sad tu kreće filozofija, tu postoje neke teorije da je najbolje da imate jednake gubitke u jezgru, koliko je gubitke u namotaju i tako dalje, međutim, to je too detailed. Dakle, tu ima puno matematiziranja i nekakvog računa koji je dosadan i koji je usko specijalizovan, da bih vam pričao ovde na ovom ipak prilično osnovnom kursu. Dakle, pretpostavimo da nam je BS neko rekao i kad mi je neko BS rekao, a to možete za jezgra poput, e, da, evo ga još jedno jezgro, evo ga još jedno ovakvo šmelcevo jezgro, za ovakve jezgre možete da nađete u katalogu, zapravo nije ovakvo šmelcevo, ovo je iskreno jezgro CM55, dakle, možete da nađete u katalogu podatke gde vam je BS. Dakle, u svakom slučaju to je podatak koji možete ili da procenite vi, ili ga pročitate u katalogu, ili ga kao rezultat neke optimizacije dobijete i to. Dakle, imamo broj navojaka na primaru, imamo broj navojaka na sekundaru. To je jedan deo priče. Šta treba transformatori da ispune? To sam zaboravio da vam kažem na početku. Transformatori treba da ispune dva cilja. Prvo, da ne eksplodiraju. A kad su u pitanju eksplozije, obično neće eksplodirati transformator, nego će eksplodirati okolne komponente, neki poluprovodnici, najverovatnije prekidači. Zato što transformator ne valja. Zašto ne valja transformator? Napravite ga loše, ide jezgro u zasićenje, pretvori se u kratak spoj, uključite prekidač, eksplodira prekidač, razleti se, vi naravno zamenite prekidač, prekidač ništa nije kriv i sledeći će da se razleti i svaki sledeći transformator koji ide u zasićenje je kriv. Dakle, da ne eksplodiraju znači da ne idu u zasićenje. I pod dva, da ne izgore. Šta znači da ne izgore? Tu nije baš tako čista situacija i ja rado pokazujem, ja opadašem i beleške od 2015. godine na pod. Dakle, da ne izgore, da li uočavate dve različite nijanse na ovom namotaju? Vidite, ovde je tamnije. Zašto? Zato što je taj proces gorenja već počeo. Kako je do toga došlo? Tako što ponekad u laboratoriji radite na bezobrazlu, a setite se onoga iz gradskog saobraćaja gde autobus može uvek da stane još jedan. I onda pustite još malo struje, jeste pregrejao se malo transformator, ali će da izdrži još malo, pa onda pustite još malo struje i to ide tako dok ne počne da se dimi i kad počne da se dimi, počne boja da se menja i kada se boja malko promeni, onda vi stanete, ispustite struju, ugasite celu stvar i ostane vam namotaj za pokazivanje na predavanju. Dakle, sledeće pitanje je kako da ne izgore? Da ne eksplodiraju, to smo se postarali, a to smo se postarali izborom broja navojaka. Da ne izgore, šta je tu problem? Evo ovako. Druga tema koju imamo se bavi koliki treba da bude poprečni presek žice. Vi za svako jezgro koje ima svoj standardni oblik, na primjer ovo, znate koliko vati disipacije na ovim namotajima vam napravi koliku temperaturu. To ne znate baš direktno, to se obično indirektno sazna, ali to je već neka indikacija šta može da vam izdrži jezgro. Druga stvar koju znate, koju se sećate, to je
šta vam je to jot, gustina struje, puta električno polje? To vam je ništa drugo nego, možete li ga napisati ovako, kao rho puta jot na kvadrat, to vam je zapreminska gustina gubitaka u provodnom materijalu. Dakle, imate da su gubici P los kroz zapreminu, kroz V, neka bude tako, kroz volum, jednaki rho puta jot na kvadrat. Do čega to dovodi? Kad imate jezgro koje je fiksirano, koje ste kupili, vi znate kolika je zapremina vaših navata. Jednostavno, uzmete, izmerite šta je, gde ćete da napakujete žicu, to je to. Prema tome, kada sa zapreminom pomnožite ovo, vi ćete da dobijete gubitke. Prevod. Vi znate koliki su gubici. Dakle, ovo je ono što je poznato. Zapremina vam je poznata. Vi dobijete da je jot na kvadrat jednako P gubitaka koju možete da podnesete za zatetu temperaturu kroz zapremina puta specifična otvornost rho. Odnosno, vi dobijete odatle koliko je jot. Izvučem ovde koren i ovde obrišem kvadrat. Nemojte sad samo da zaboravim, da mi neko ne prekine, da zaboravim kvadrat. A, to je to. Poenta. Dobili ste jot. Odnosno, dobili ste koliko je jot maksimalno. Ovo jot maksimalno je prilično tricky parametar. I ono zavisi od mnogo stvari. Jedna od stvari je veličina jezgra. Za mala jezgra ona se bolje hlade i imate da vam je od maksimalno reda 6.5 ampera po milimetru kvadratnom. A za velika jezgra je od maksimalno ide do nekih, ajde kažemo, 2 ampera po milimetru kvadratnom, 2 ampera po milimetru kvadratnom, međutim, biva i manje od toga, 1.7, 1.8. Ali tu negde oko 2 se ustali, bez obzira na to koliko vam je veliko jezgro. Ok, to je to. Za ovo jezgro koje sam vam pokazao, dakle to je ovo, meni se sad ugasio monitor, jer ima divnu automatiku da ako ja ne radim ništa na računaru fizički, on se gasi sam, a ne znam kako se to gasi. Za otprilike ovu veličinu jezgra, negde mislim da je bila gustina struje oko 4 ampera po milimetru kvadratnom. Naravno, tu nije granica toliko oštra, uvek, ono, u autobus može da stane još jedan, možete malo da preterate, međutim, nemojte puno da preterate sa tim. Dakle, ja imam kolika mi je gustina struje. Ok, imam kolika mi je gustina struje. Šta mi ta gustina struje kaže? Ja znam da imam na primaru efektivne vrednost struje i P, R, M, S, i znam da na sekundaru imam I, S, R, M, S. Kako mi je struja sekundara, IS, jednaka struji primara, da tako, kroz N, čekaj, ovako malo slovo treba da ide ovde, struja primara kroz N, IP, kroz N, ja isto tako znam da mi je IS, RMS, jednako struja primara, RMS, efektivna vrednost, kroz N. Ovo jot koji je granica se odnosi na efektivnu vrednost, jer je efektivna vrednost ono što pravi termičke efekte. Ja sam napisao celu ovu priču razmatrajući DC slučaj, međutim, za DC slučaj, ako hoćete da generališete na AC, onda vam jot max postane jot maksimalno efektivna vrednost, RMS. Ima još jedna stvar koju nisam spomenuo. Na gustinu struje utiče i to kolika je frekvencija, zato što na visokim frekvencijama imate izraženo na dva efekta. Jedan se zove skin efekat, a to je, učili ste na osnovama elektrotehnike ili na elektromagnetici ako ste birali, činjenica, efekt, da ide po površini provodnika, da se struja međusobno odbija od druge struje koja takođe teče, od te iste struje koja teče kroz isti provodnik, i ima tendenciju da se rasporedi na površini. Međutim, jedno je onaj usamljeni provodnik u vakumu gde ste pomoću Besselovih funkcija računali raspodelu struje, a nešto drugo je ovaj smutuljak žice, odnosno više njih, koji su žica uz žicu gde nemamo ništa od usamljenog provodnika u vakumu. Tu imamo izražen i proximity efekt. Srećom, obično taj proximity nije toliko strašan i može se podneti, tako da skin efekt je dosta dobra aproksimacija pomoću koje možete da modelujete na neki način gubitke. Ono što ću ja sada da pretpostavim, a to je isto jedna mala simplifikacija, to je da je meni neko dao, da sam ja pročitao u nekom katalogu, a za niskofrekvencijska jezgra poput ovoga i poput
ovoga, gde znate kolika je frekvencija jer je 50 Hz, vi možete u katalogu da nađete kolika gustina struje se odnosi. Ovde mislim neograničena količina žice koje ispadaju iz ovih transformatora od raznih setaka koji su završili kao eksponati za pokazivanje. Ok. E sad, da vidimo u čemu je ovde problem. Dakle, je li ovo znam? Znam. Ako to znam, kolika mi je površina bakra za određeni problem? Recimo, površina, kako sam označavao, nisam sa S nego sa A, sa area. Čekajte ovako. Area bakra ACU na primaru je jednaka I primara RMS kroz J. Maksimalno, što je jednako D, recimo na primaru, dP na kvadrat pi, kroz 4, odakle mi je prečnik žice na primaru, dP, jednak 2 korena iz, e sad ovako, 4 će da dođe ovde, ovde će dođe IPRMS, a dole će da bude J maksimum. A diametar žice, prečnik žice na sekundaru će biti isto to, dakle bit će 2 korena iz I, sada sekundara, RMS kroz J maksimum. Dakle, ja odavde dobijam dva prečnika. To su prečnici žice sa kojom motam primar, sa kojom motam sekundar. Ok. I to je nešto. Idemo dalje. A šta kaže dalje? Uzmete vi, izračunate sve te prečnike, međutim imate mali problem. A taj mali problem je ljubiteljski problem koji kaže da ovde imate area window. Dakle, vi imate jedan prozor, evo ga ovde, ja ću da ga osenčim ovako kako može. Ok. Evo ga. Window. I vi uzmete, izračunate lepu debelu žicu s kojom namotate, jedini problem je ne može da vam stane u window. Kad uzmete I napakujete, onda morate malko čekićem, I to nemojte da radite sa gvozdenim čekićem, nego uzmete onaj plastični autolimarski čekić, da malo načukate te namote da bi mogli da stanu. Jer vidite da ovde je tightly napakovano, dakle nema prostora između, zato što je tako jezgro, cedili smo suvu drenovinu da izvučemo šta god može da se izvuče iz jezgra. Dakle, vama mora da stane ceo namotaj u prostor. E sad, do čega to dovodi? Broj navojaka na primaru, broj navojaka na sekundaru sam našao. Šta mi ovde ne treba? Ovde ja mislim da mi uglavnom ne treba na donjem delu table ništa. I kako to obično biva, ono što me najviše nervira, nestaje mi table kada treba da ispričam nešto, a ono što sam prethodno pisao će mi biti potrebno kasnije. Evo nas. Dakle, sada ja treba da zaključim da li može namotaj da mi stane u prozor ili namotaj ne može da mi namotaji ne mogu da mi stane u prozor. Dakle, sada je pitanje pakovanja namotaja u prozor. Ajde, da što ćemo dodati. Hop, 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 ovo je obrisano. Kada se. Prva stvar, koliko ja imam bakra ovde? Ja imam da mi je površina jednog, površina poprečnog preseka, dakle A, C u primara, da mi je jednako. Odstavio sam zapetu, pa ću da ostavim zapetu, međutim, pitanje je da li mi treba zapeta, jer sam označavao na više mesta, nisam, samo na jednom. Pošto samo na jednom brišemo zapetu, menjamo označavanje. Ok. ACU, dakle, površina poprečnog preseka žice za primar, ACU primara je jednaka IPRMS kroz J max. IPRMS kroz J max. ACU sekundara je jednako I sekundara RMS kroz J maksimum. Ok. Koliko mi prozora zauzima bakar koji sam spakovao u primar? Imam količinu površine, dakle deo površine koji mi pokriva žica I to samo bakarni deo žice, ne izolacija, ne način motanja, ne gustina pakovanja, od primara mi je to n primara puta površina poprečnog preseka žice primara. Plus n sekundara za sekundar puta ACU sekundara. Što je jednako što je jednako? Evo, np puta IPRMS, čekaj, nije IRMS, nego IPRMS,
P, R, M, S, kroz J maksimalno, pa onda, što imamo dalje, imamo plus N, S, puta I sekundara R, M, S, kroz J maksimalno. Aha, dobro, okej, okay, može. E sad pazite nešto, N, S, I, S, R, M, S. Šta je to? Digresija. Kaže ovako. Top. Potrošni flomaster, uzmemo neki bolji. Kaže da je I sekundara jednako I primara kroz N. I primara kroz N, što je jednako, nije veliko N, nego malo N, izvinjavam se, opet greška, kroz malo N, što je jednako struji primara puta 1 kroz N, to je NP kroz NS. Okay. Što će reći da je I sekundara RMS jednako IP RMS NP kroz NS. Aha. Aha. A ja ću sad ovo ISRMS da zamenim ovde. Dakle, ovo što sam napravio kao digresiju ću da plagijem. Dakle, šta će da se desi? Dobit će da je to jednako NP IP RMS sa J maksimalno plus NS što množi ISRMS, to je IPRMS IPRMS puta NP kroz NS kroz J maksimalno. I onda dobijete ono što ste očekivali. NS i NS će da se skrate. Ovde imate isto što imate I ovde. Dakle, vi vidite da površina prozora koju vam zauzima bakar od žice primara I površina prozora koju vam zauzima bakar od sekundara su jednaki. Dakle, to će biti 2NP IP RMS kroz J maksimum. Ok, to je to. Šta je sledeće? Dakle, to je površina koju mi zauzima bakar. Sad, taj bakar vam ne pokriva baš sve. Jer vama taj bakar zauzima određen deo površine. Jer imate žicu, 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 žicu. Svaka žica ima izolaciju, pa onda imate drugi sloj žice, pa nekad između slojeva žice imate izolaciju. I imate da vam je KF, koji se zove fill factor, puta area window. Dakle, to je ono što gde možete u prozor da upakujete bakar, to treba da vam bude veće ili jednako. U onom slučaju transformatora koji sam ja motao, to je ovaj transformator, je knapirano, baš je jednako. Dakle, KF puta area window, treba da vam bude veće ili jednako od 2 broja navojaka, na primjeru, puta IP RMS kroz J maksimum. Aha, super. Šta je taj KF? KF vam zavisi od niza faktora. Prvo, kakav je motač? Da li je to motano za potrebe demonstracije nekog konvertera, čisto nešto da probamo, pa je smotano ovako rukom na brzinu, da bude što je lakše, ili recimo što lakše I što brže namotano, ili recimo ovaj transformatorčić koji je isto primjer lošeg motanja, dakle površnjeg, ili je to pažljivije motano poput ovoga što je bilo potrebno da bude trajnije ili poput profesionalnog transformatora gde imate veći fill factor. Međutim, taj fill factor vam se tipično kreće oko 0.5 do 0.6. Dakle, to je uobičajeno koliko možete da spakujete bakra u prozor. To je takođe jedan malko empirijski podatak koji zavisi od toga kako motate, kakva vam je izolacija između primara I sekundara potrebna I tako dalje. Naravno, opet sam zaboravio da ugasim telefon. E sad, kakve to veze ima s nama? Ajde ovako, to znači da area window mora da bude veći ili jednako od 2NP kroz fill factor KF puta IPRMS kroz J maksimum. Aha, dobro. To je površina poprečnog preseka prozora. A šta mi je rekao broj navojaka? Broj navojaka mi je rekao ovo. Dakle, da broj navojaka mora da bude veći od izraza sa desne strane. Baš. NS da je jednako N puta NP, to nije jasno. B, nije jasno šta. Obrisao sam parče table da bih mogao negde da piše. A šta ću da napišem? Ja ću da kažem ovako. Ako imam fiksiran broj navojaka, smislio sam koliko hoću da imam navojaka, koliko mi je jezgro potrebno?
uzmem, pomnožim sa AC, podelim sa MP. Svi su brojevi pozitivni, kao što sam rekao. Area core mora da bude veći od VP RMS korena iz 2 kroz 2pi FBS N primar. Dakle, toliko mora da mi bude jezgru po površini jezgra. To tako. Ove delove ste zapamtili, zapisali, to se jednostavno izvodi, nije neka mudrost. Gustina struje negde ste pročitali, neko vam je rekao. Kako to ide u praksi? Počnete sa nečim što ste procenili, negde između 7 i 2 ampera po milimetru kvadratnom. Napravili ste mnogo vruće, smanjuju gustinu struje. Mnogo hladno, nikad nije mnogo hladno, ali da li možemo malo da uštedimo na materijalu, povećamo gustinu struje. Dakle, to je put. U nekoliko iteracija dođete do dizajna koji vam je prihvatio. E sad, postavlja se pitanje, kako ja da dimenzionišem transformator? Ja imam prozor, ja imam jezgro, kako da izaberem jezgro? Tu postoji jedan jednostavan trik koji ću sada da vam pokažem, koji vam pokazuje, povezuje veličinu transformatora sa snagom koja prolazi kroz njega, sa prividnom snagom. Sad ćete vidjeti. Kaže ovako, aha, to je area core, ovo je area window. Evo, možemo stavimo i ovde jednako, već jednako. Šta ću da uradim? Ja imam dva broja. Mogu da uzmem, da kažem, da cedim suvu drenovinu. Neka bude i u jednom i u drugom slučaju jednako. Dakle, neka ne bude veće ili jednako, nego da ja to prepakujem na baš jednako. I sad šta ću da uradim? Imam ovako, da je area window jednako u tom slučaju 2NP kroz fill factor KF, je tako? Da, što manji KF, to veći prozor, reduje. I PRMS kroz J maksimum. I imam da je area core jednako V, P, R, M, S. Čekajte, moramo sve treba da bude u subindeksu. R, M, S. Pa šta ide? Koren iz 2 kroz 2 pi F, B, S. I onda će da ovde ide MP. Tako, MP jeste. A, to je gornji način. To je to. Aha, šta s tim? Uzmem ja i pomnožim area window puta area core. I to vam izgleda kao potpuno sumanuta stvar, sumanuta operacija. Međutim, ona je urađena on purpose. Zašto? Ovde ima puta NP, ovde ima kroz NP. I to je upravo ono što hoću da uradim. Hoću da eliminišem broj nabojaka. I sad šta ću da dobijem? Dobit ću da mi je area product, dakle ovo proizvod površine prozora i površine jezgra se još zove area product. Ja ću ga označiti kao AP. To je jednako. Hajde da ponovno stavimo window. A 2 puta NP kroz fill factor KR puta IP RMS kroz J maksimalno puta VP RMS korene iz 2 kroz 2pi F BS NP. I evo zbog čega je rađena cela stvar. Rađena je zbog toga da bi se ovaj broj navojaka, na primjeru, s ovim brojem navojaka, na primjeru, skratio. I što dobijem s tim? Dobijem da je to jednako 2 korena iz 2 kroz, šta? Kroz 2pi, čekajte ovako. Onda mogu to da uzmem, da skratim odmah, da ne pišem nekoliko puta. Što kaže, vreme 47 minuta, dobro, nije strašno. Nisam strašno probao. Evo sad ću propoentiram ovde i da stanem. Dakle, dvojka ova i dvojka ova će da se skrate. Dakle, glavno je bilo da se NP-ovi skrate, za dvojke ću lako. Znači, to će biti koren iz 2 kroz pi, koren iz 2 kroz pi. Dakle, to su konstante. Pa onda imam IPRMS, VPRMS. Dakle, VPR... Čekajte ovako. Ovde neće da mi stan da izrazi, pa ću da prebacim na sledeći red. Dakle, to je jednako koren iz 2 kroz pi. Dakle, koren iz 2 kroz pi. Koren iz 2 sam zbrinuo, pi sam zbrinuo. Onda mi ide 1 kroz f. To ću da izvedem kao poseban član, puta 1 kroz f. Dakle, i f sam zbrinuo. Pa onda, šta ide dalje? Ide vprms, vprms, puta iprms. Šta je ovo? Ovo mi je prividna snaga vašeg transformatora. Dakle, to je s. Ok. Šta onda imamo dalje? Onda imamo 1 kroz, dakle, zbrinuo sam IPRMS, zbrinuo sam VPRMS, 1 kroz fill factor, KF, pa onda ostalo je J maksimalno, pa onda ostalo još BS.
J maksimalno zavisi od veličine jezgre i tu je, manje više konstantno, dakle ne možete bog zna šta tu da uradite. Fill factor isto tako, zavisi od načina motanja izolacije, međutim tu je negde 0,5-0,6. BS zavisi od materijala i to je to. Dakle, šta dobijete? Dobijete BS jednako. Prividna snaga koja može da prođe kroz transformator jednaka je, evo ovako, prvo da izvučemo konstantu, to će biti pi kroz koren iz 2 puta F puta KF fill factor puta J maksimalno puta B zasićenja puta area core puta area window. I ovo je taj area product. Dakle, vama snaga koju možete da progurate kroz transformator zavisi od proizvoda površine jezgra i površine prozora. I to su geometrijski parametri koji su ovde prisutni. J maksimalno zavisi od veličine jezgra i ne možete nešto bitno na njega da utičete, zavisi od frekvencije. BS zavisi od materijala jezgra. Fill factor isto tako. Ostaje još jedan parametar, a to je frekvencija. Šta se događa sa frekvencijom? Pa što je veća frekvencija, to kroz istu površinu jezgra možete da provučete veću prividnu snagu. Ok, a kakve to veze ima s nama? Pa sa nama baš i nema, mi smo na 50 Hz, ali vozovi su na 400 Hz, avioni imaju 400 Hz, 50 odnosno 60 Hz i imaju 1 kHz. Dakle, što vam je viša frekvencija, to kroz dimenzijono manje jezgro možete da provučete veću snagu. Dakle, od frekvencije vam zavisi snaga koju možete da provučete kroz jezgro. Ok, ima još jedna stvar koju treba da vam ispričamo, to je trade-off između površine prozora i broja navojaka, ali to je za sledeći čas. Ok, malo smo probili termin po običaju, ali nije ništa strašno.